Evo, dragi moji, kad biste znali koga sam vam danas dovela u gost, evo ja vas molim svi muškarci, sva gospoda da se dobro pripreme, a boga mi i pripadnice lepšeg pola, bit će tu dosta interesantnih tema i za njih. To je devojka koja se bavi plesom i to ni manje ni više nego orijentalnim ili trbušnim, sad koga kako zove, dugi niz godina to radi, pa eto, ovo popodneva uz popodnevnu kafu imat ćete prilike da čujete kako izgleda njen život, koliko je zahtevan njen posao, koliko ima slobodnog vremena, odakle želja kod nje da se upravo opredeli za taj poziv, da se profesionalno bavi trbušnim plesom. Ja mislim da sam dosta pričala ovako za sam početak. Moja današnja gošća je Sandra Aqua. Sandra, dobar dan i dobro mi došla. Dobar dan, hvala vam što ste me pozvali i evo, napokon da se vidimo baš pred moj put. Eto, da. Sandra inače ide na put, na turneju, možemo tako reći. Pa pevači kažu da je turneja, ali da. Dobro, i moje turneje. I tvoje, dobro, i ti se baviš umetnošću negde i prosto. Da. Pričat ćemo dosta i o tome, dakle, Sandra ide u Dansku, je li tako? Tako je, da. Ali usput ćemo i Švedsku. I u Švedsku, da. Pa da, pa bit će to jedna... Popet Srbija, pa tako. Svugde te ima. Pa svuda, apsolutno. Dobro, kaže se, ko radi ne boji se gladi, tako da ovaj, za tebe nema zime. Ti dosta radiš. Ovaj, inače, Sandra i ja smo se onako svi te ispričale i pre emisije i vidim ja, biće ovo jedno interesantno popodne za sve naše drage gledalce. Inače, Sandra, pored toga što pleše, ona ume i da zapeva, je li tako? Pa to je tačno, da, za našu dušu, za prijatelje. Recimo, znači, kad se tako nađemo negde u nekom lokalu, restoranu i onda otpevam tako po neku pesmu. A, dobro, imat ćete prilike, dragi moji, da čujete i Sandru kako peva, pustit ćemo mi snimak, ali o tom potom, sat vremena je naravno pred nama. Hajde za sam početak, negde je, ja mislim da je svaka devojka htela ona to da prizne ili ne, ponekad kad ostane sama pred ogledalom, probala malo da pleše orijentalni ples, da se malo igra, to je negdje dobar način i da se upozna svoje telo. Odakle kod tebe ta neka želja da se time profesionalno baviš? Pa počela sam plesom da se bavim, prvo sam bila kao mala latina plesačica. I onda, međutim, sam sasvim slučajno upoznala Anu Nikolić i ona me ubacila da nju pratim na Acapulco. To su bili naši početci. Tad je ona bila anonimna pevačica i tako smo počeli zajedno da gradimo neku karijeru. Zatim, kasnije sam se ja opredelila za orijentalni ples, jer u orijentalnom plesu ne treba ti partner. A nezgodno je u latino plesu kad imaš partnera i navikneš na tog jednog partnera, nezgodno je ući ponovo u iste korake sa nekim drugim partnerom. A u orijentalnom plesu ne treba mi partner, svi su mi partneri. Znači kad nastupam, svi su oko mene i svi sa mnom nastupaju i plešu. Jesi li inače u životu na svim poljima individualac ili voliš i taj neki timski rad? Pa volim Gde timski. Gde bi sebe svrstala? Volim timski, recimo u Bugarskoj sam nastupala sa devojkama koje su sa mnom nastupale u Koti Sandanski. Zatim smo radili koncerte u Sofiji, radili smo sa Azisom, ali nisam bila jedina, bilo je još 4 plesačice pored mene. To je bilo neki timski rad, uglavnom radim sama. Nekad na svadbe povedem sa sobom još jednu devojku, ali uglavnom sama radim. I kaži mi, kako je tvoje iskustvo? Da li je lakše kad si sama ili opet kada je to rad u timu? Veće je trema kad si sam, ali trema je samo dok ne izađem, pa onda posle nestane, ali lepo je, mada kad god vodim neku devojku sa sobom, one se uspaniče kako će, ne mogu da me prate. Rekao, nema problema, ja ću da budem glavna, vi budite tu pored mene. Ali, ne znam, već je trema kad si sam. Dobro, meni. Čula sam ja da si ti obučavala ovaj neke devojke već, da si ih vodila jesam, sa sobom na nastupe. Pa jesam, imala sam, jednom sam čak, mogu da ispričam, jel da, jednu sobom. Anegdotu. Nisam imala ni jednu koleginicu da me zameni, da u stvari da bude sa mnom. I međutim, slučajno sam srela jednu devojku koja je tu bila konobarica, ja iz Vranja. Ja je pitam, rekao, hoćeš li sa mnom da nastupaš? Ona kaže, pa kako, ne umem ja to, nisam radila, nema problema. Ja sam i našminkala i obukla moj kostim. Ja sam rekla, bit ću vodeća, ti budi pored mene. I devojka je nastupila na svadbi prvi i poslednji put. Eto. Bila je presrećna. Da. Presrećna je bila. Cela njena porodica kad je čula da je na svadbi, oni su mislili da konobariš na svadbi. Međutim, kad je čula da je
da nastupa na svadbi, to je bilo, da. Majka bila presrećena njena. Eto, da. Pa to je lepo i sigurno će njoj to ostati onako da se seća. Za uvek. Čitav život jeste, to je onako, da. Kad je neko vatreno krštenje, reklo bi se, nema pripreme, nema treninga, nema ništa, oblači se i idemo, je li tako? Tako je, tako je. Kako si izgledala ti neki tvoj prvi nastup i jesi li ti imala i tada tremu, koliko ti je bilo potrebno da se oslobodiš, nekako... Tvoj nastup je svaki interaktivan, ti moraš sa publikom da komuniciraš i tako dalje. Kako si se prosto u početku snalazila? Pa prvi nastupi su moji bili, znači, na Kapulku sa Anom Nikolić. Dobro, i ona je bila početnik, ja. Mm-hmm. Zatim je bio pokojni Luis tu. I naravno je bila trema, međutim dok sam ja igrala na Kapulku, svi su sedeli. Kad ja završim, onda kreću svi da plešu. Iako je Acapulco naravno bio krcat. Da. Ali, znači, u toku mog nastupa svi su sedeli. Da. Tako dobro. Da, to je bio neki početak. Da, pa lepo. Da. I kaži mi, sada, inače, da li više radiš te neke klupske varijante ili privatne proslave ili prosto... Pa nema pravila, recimo nastupam po restoranima po Beogradu, radim svadbe, dosta svadbi radim, puno letva. To je trend u zadnje vreme. Rođendane, čak sam jednom nastupala, nisu hteli ni da mi kažu gdje nastupam i kad sam došla da nastupam, ja vidim puno porodice, rekao šta je, rekao svadba neka, puno dece, puno porodice. Da. Ma kakvi, kažu čovjek izašao iz zatvora. Bolji nastup u životu nisam imala. Rekla sam otiću ispred CZ-a i igraću. Znači, najveće slavlje je bilo na tom slavlju gdje čovjek izašao iz zatvora posle 5 godina. I onda sam shvatila da ništa ne može se meri sa slobodom, ma ni rođenje deteta, ni svadba, ni razvod, ništa nije kao što je sloboda. Sloboda pa sve ostalo. Da, to je najveće slavlje. Najveći ideal. Hajde sada da napravimo jednu pauzu, da naši dragi gledalci vide tebe i u kostimu i kako ti u stvari to radiš, pošto ovde dogovorili smo se evo danas da će biti onako laganija varijanta, da ćemo ćaskati, piti kafu i tako dalje, a bit će prilike kad ćeš nam i uživo u studiju zaigrati neki drugi put. Može. Hajde sada da pogledaju naši dragi gledalci snimak sa jednog svog nastupa. Može. Deo, malo onako da se upoznaju i sa tvojim radom, leto, opuštena atmosfera, ali inače, kako ga drugačije zovemo, more Beograda, pa na svom vrelinu još i ti. Tako je, bilo je 30 stepeni u hladu. Da. Baš je bilo vrelo. Jeste. Ja sam već bila, nisam ni počela da igra, sam već bila skroz mokra. Rekao, ljudi, pobogu, pa kako, ali ne može leto. Da, takav je ovaj da, i na polju je bio snimak. Kaži mi, da li postoji neko vremensko ograničenje recimo na tvojim nastupima? Ideš i nastupaš sat vremena, 45 minuta, 2 sata ili ti to negde samo proceniš po atmosferi? Procena ide, uglavnom kad me zovu i kad me pitaju koliko mi košta angažman i koliko traje, pitaju me koliko traje. Da. Kažem, ne mogu da vam kažem doslovce kako i šta, zato što zavisi da li je svadba od 20 ljudi, da. Od 50 ili od 600, to nije isto. Mm-hmm. Ne, znači, ja moram da držim tenziju među gostima, ali naravno ne može 20 gostiju, recimo, maksimum je pola sata za 20 gostiju. Za 600 gostiju mora da bude sat vremena. Da. Da obeđu sve goste, jer je tu puno ljudi. I naravno, nije ista svadba je svadba, ali nije uvijek isti broj, recimo, na primjer, nastupala sam u Danskoj na svadbi, ženila su se dva brata. Geja. Aha! Da, nevjerovatno. I zamalo je ispod tu problem, zato što je Nemac i Srbin su se ženili, ali naravno to zakoni ne podržavaju naši ovdje, ni u Nemačkoj, nego u Danskoj. Uh-huh. I ja sam nastupala i nisam znala šta da radim, otko znam, međutim Nemac je izašao, oduševio se, kleknuo ispred mene, to je bila baš euforija, da. Ali Srbinu to se nije svidjelo i zamalo da bude odmah i razvod braka. Eto. Tako da, eto. Zamalo da se Nemac predomisli, jel? Zanimljiva svadba. Zamalo Nemac da ode drugu stranu. Pa to kažem, da se predomisli. Tako je. Sva što se dešava, pa naravno kad se radi sa ljudima, onda je to negde i normalno. Jesi li nekad nailazila na neke možda negativne stvari, komentare i tako dalje?
prosto u tvom poslu, da li je od bilo gostiju, i takvih... Od gostiju, koleginica, hajde da počnemo od gostiju, na primjer, pa ćemo onda i kasnije na, na koleginici, tako dalje. Pa dobro, ranije u početku da, sad ne. Da. Zato što sad, dobro, dešava se, recimo ove godine su mi na dva nastupa upale neke plesačice koje nisu bile pozvane na moje nastupe, znači bila sam angažovana ja, ne one, i upale su, ali dobro, jedno je čak morala i policija da odvede. Da, dotle je došla da je čak i policija morala da dođe, da je odvede, da je zapreti, da je skloni. Došlo je dotle da moram i policija štititi, eto, dotle je došlo. Pa dobro, to nešto onda znači. Onda nešto to znači da si ti ipak neko ime, jel tako, i da prosto pa ne možeš baš uvijek sama, da ne možeš baš uvijek sama ovaj, da se odbraniš. A kaži mi, inače sarađuješ i sa poznatim pevačima, pevačicama i tako dalje, doći ćemo mi i do toga. Ima li tu negde ovaj, neke ljubomore ili kako bismo to mogli da nazovemo, kada nastupaš sa nekom pevačicom recimo, pa ti onda negde budeš u centru pažnje ili kako već, ima li prosto takvih situacija? Pa dobro, jeste, to je počelo u stvari sa mojim početkom karijere, već je problem. Znači, kad me Danijela Vranić, hvala joj, pozdravljam je, ona me već bila onako pomogla i stavila me u novine, kasnije je to izašlo na televiziji, ali međutim to recimo Ani Nikoli se nije svidjelo i onda krenuli su tu neki manji Varnice. Problemi. Da. Tako da, pa bilo je par pevačica u mojoj dosadašnjoj karijeri, 15 godina, znači i možda po koja plesačica, to je to. Da. Kojima nisam odgovarala, inače ovako odgovaram drugom. Ovako je, dobro. Da. Eto, 15 godina je iza tebe tvoje plesačke karijere negde. Da. Da li u tvom poslu postoji sezonalnost? Da se više radi leti ili zimi? Ili je to prosto ne, individualno? Ne, nema. Kod mene je sezona svakog mjeseca. Svakog mjeseca, da. Da. Dobro. Da. Jer recimo, na primjer, kad su postovi, da. Tada ne prave se svadbe. Ali pošto moj posao je takav da ja mogu da radim i uz trubače, i uz narodnu muziku, i uz orientalnu muziku, i uz moje CD-ove koje nosim muzike, i uz recimo tarabuku, i uz srpsku, i recimo drugu muziku, bilo koju, bilo koji kontinenta. Tako da recimo, na primjer, kako nas se ne rade svadbe, ja radim, recimo nastupam na Kosovu, nastupam u Novom Pazaru, nastupam, znači ima to, kad je recimo kod njih Ramazan, onda recimo nastupam kod nas i tako da svuda me ima, apsolutno, da. Da. Ja i ti smo pričale pre početka emisije, ali hajde sada da podelimo i sa našim gledalcima. Ti si sama, ti nemaš svog menadžera, dakle ti si sebi i organizator, dakle, i šminker, i frizer, i apsolutno sve sama radiš. Da. Što znači negde da si ti u stvari na poslu 24 sata dnevno, ali tako? Apsolutno, da. I dešava se recimo da za noć imam tri nastupa u dva grada. To je neverovatno. To je neverovatno, često kažem, samo i sebi skidam kapu. Dođem, recimo, na primjer, punoletstvo u 7 sati u jednom gradu. Topola. Oplanačka Topola. U 9 sati, kako znam i umem, moram da budem u Kragujevcu na svadbi. U 11 sati vraćam se nazad za Topolu da nastupam za predsjednike. Večera. Da. Kako znam i umem, šta to znači? Mokra budem, posle svakog nastupa budem mokra. Ja u kostimu sedam za volan, kosa mi je skroz mokra, ja uključim grejanje, iako je napolju puno stepeni, ja uključim grejanje da mi suši kosu, da bi stigla na drugi nastup, odradila, samo popravim malo šminku, u sreći koristim kvalitetnu šminku, inače, da mi se razmaže. Da. I međutim, ponovno nastup na nastup. Znači, jednostavno, kad završim nastup, kažem sebi na kraju, kažem, devojko, svaka ti čast. Jeste, i stvarno, onda svaka čast vidi se da... Ponekad kažem, šali, treba mi helikopter, dajte mi helikopter. Da bi stigla. Dolazim na nastup ako mi obezbedite prevoz helikopterom, je tako? Helikopter. Koliko vremena imaš onda za privatan život? Obzirom na to da puno radiš i da izmešan si negde... Izmešan je. Moj privatan život i poslovni je izmešan. Ne mogu da ga razdvojim, ne mogu jednostavno ne mogu. Dobro, doduše, privatno odmaram, okružam sa svojim ljudima, sa porodicom,
ali ipak posao je posao. Da. Kad mora, znači moraš da kreneš na put. I na koji način se ti odmaraš? Evo, naši gledalci sad pretpostavljam su došli s posla, piju onu popodnevnu kafu, gledaju nas, slušaju što pričamo. Da, a na koji način ti provodiš svoje slobodno vreme? Pa u prirodi. U prirodi voliš? Da, da, u prirodi živim. Daleko od Beograda, znači namerno sam otišla. Blizu mi je komšija Bora Čorba, a pola sata od mene je i Vesna Zmijanac. Hoćemo li otkriti koje je to mesto? Pa ja sam na Rudniku, Bora je isto na Rudniku i njegov deca su na Rudniku, a Vesna je na Kosmaju. Da. Tako da smo svi tu negde blizu, svi smo mi malo otišli van Beograda i van ove gužve i bukvalno otišli smo malo da relaksiramo se u prirodu. Apsolutno. I to je meni neko ispunjavanje nekog mog, ne znam, baštovanstvo, slikanje, kreiranje, neki drugi, totalno drugi neki svet. Da. Iako sam, kažem, privatno i poslovno izmešala, ali nađem tu neku distancu i da izbalansiraš i jednu i drugu stranu. Da. Evo, pomenula si i kreiranje, pa bih te ja pitala, ti sama crtaš svoje kostime, jel' tako? Pa nacrtam kostime, čak se bavim i nekad i sama sebi sašem neku haljinu. Šila sam za neke javne ličnosti, ali dobro. I toga ima. Devojka za sve. Da. Ali apsolutno, međutim, ja nemam vremena da šijem sebi kostime jer sputa na put, ne mogu da nosim sa sobom mašinu, sigurno. Da. I kostime mi šije moja goca iz Beograda, žena šije mjesec, dva, kostime se šiju dugo i tako ja apsolutno nemam vremena za to da sedim za mašinom i da šijem, ali... Da. Ali imaš nego da i umeš to to da odradiš. Neki bi ljudi rekli, recimo, pa trbušni ples, dobro, evo to svaka devojka sad može da bude plesačica, a da mrda kukujima i tako dalje, to ni malo nije lako i ni malo nije jednostavno prvo fizički. Koliko, prosto, da li ti svaki dan treniraš i kad nemaš nastupa da bi ostala u toj kondiciji ili kako to izgleda? Ne treniram uopšte, nemam vremena da treniram. Treba da počnem trčanje, ali dobro, kad mognem. Od ponedeljka. Da, ali ne znam, znači, pa s nastupa na nastup, kako? Da. Nema druge. Ranije sam držala školu plesa kad sam bila u Beogradu, jeste, teško je, naporno je, ali dobro. I sami kostimi su teški. Da. Nijedan nisam izmerila, ali imaju po nekoliko kilograma. Da, imaju, evo mogu ja reći iz prve ruke, imaju. Osim, pored toga, dakle, što je i sa fizičke strane negde naporno, ti kostimi i dosta koštaju. To nije ni malo jednostavno isfinansirati, pogotovo što ti ne možeš da imaš jedan kostim, ili tako, tebi negde treba da menjaš. Da, ali ni kostimi nisu večni, recimo mogu da budu po maksimum 7-8 godina, ne mogu duže da budu. I mora se voditi računa kako se održavaju, kako se peru. Naravno, sve ima to svoj vek trajanja, marame češće moram da, ali često mi se dešava da mi na nastup odnesu marame, odnesu mi daire, to me baš razljuti, zato što kao recimo pevaču da odnesu mikrofon. Da, potpuno. Ali dobro, odneli bi i mene da mogu. Dobro, verujemo. Eto, načeli smo malo i temu o tim kostimima i tako dalje. Pretpostavljam da i mnoge devojke zanima gde one to mogu nabaviti i to je nešto o čemu ćemo također pričati, ali hajde sada da ponovo napravimo jednu pauzu pa da pogledamo još jedno tvoje gostovanje. Može. Prilike da vidite kako to Sandra Aqua Djuska na Adi, leto 30 stepeni, rekli smo već, ali dobro, negde tebi nije nikad ni zima, ni vruće kad treba da igraš, je tako, to čovjek mora da radi iz duše, prosto onda ne postoji stvar koja ga ometa, kad čovjek voli ono što radi, pretpostavljam da nemaš problem sa tim. Dobro, evo ja ću, dragi moji, naravno iskoristiti priliku da vas podsjetim i na naš, odnosno ne na naš, nego već na Astro Centar, možete komunicirati sa astrolozima i putem SMS-a. Dakle, ukoliko imate neko pitanje, ukoliko vas nešto posebno zanima, u svoje mobilne telefone ukucate savet, napravite razmak, ukucate svoj datum rođenja i pošaljete pitanje, dakle, konkretno ono što vas zanima. Ukoliko ste iz Srbije, SMS šaljete na broj telefona 8338, ukoliko ste iz Crne Gore 14654, Bosna i Hercegovina 091814400, Hrvatska 845845
i Makedonije, 14722, to su brojevi telefona Astrocentra. Još jednom ponavljam, savjet, razmak, vaš datum rođenja i konkretno pitanje. Također, ukoliko biste željeli da se čujete sa astrolozima putem telefona, na kanalu TV Duga Plus nalaze se brojevi telefona, pa možete tamo pogledati koji broj da okrenete iz konkretne zemlje. A i na našem ekranu nalazi se broj telefona 011-3161-209, to je naš broj telefona, pa eto, ukoliko imate možda neko pitanje za moju dragu gošću Sandru Aku, budite slobodni i pozovite nas, pa malo da pročeskate sa nama 011-3161-209. Evo, pričali smo i u pauzi dok smo gledali ovaj snimak. Pretpostavljam da si ti negdje glavno u društvu kad privatno izađeš, jel tako? Onda svi očekuju da ti zaigraš onako, pa možda i neki drugarici da ti skinu neki pokret, što bi se rekla. Ali nevjerovatno, ja ne izlazim. Ne? Ne? Pa ne. Kako to? Ne, za mene je, kada imam dašak, recimo jedan dan, dva, slobodno, to je za mene kući obavezno ležem u krevetu 10 sati. Eto. Ja uopšte ne izlazim privatno. Pa čak se čuvam od toga. Mene je teško odvesti. Ja, ne pamtim kad sam zadnji put izašla. Uopšte nisam taj tip da izlazim, uopšte ne. Nekako za mene recimo postor. Nastupi, tako je. U stvari čak i nastupi, dođem, odradim, dobar dan, doviđenja i to je to. Kaži mi, kad smo već kod nastupa, u kojim si sve zemljama nastupala? Francuska, Italija, Bugarska, sve zemlje bivše SFRJ-a. Zatim Danska, Nemačka, Turska. Turska još nisam bila. A Turska nisi? A dobro, ja sam to povezala zbog nekih kostima koji su iz Istanbula, pa sam ja mislila da si ti bila tamo, pa usput i uzela neke kostime. Dobro, ima još vremena, ali tako? Pa upravo smo me jučer zvali za Istanbul, dakle, pregovori ali su sam odbila zato što imam druge nastupe, onda ne mogu. Uh-huh. Evo, kad smo već kod toga, i put je pred tobom, jel tako? Uskoro tako putuješ, da. Pa hajde nam ispričaj nešto malo više o tome. Pa recimo putujem, znači Švedska, Danska, uh-huh. Zatim imam već ugovoren je Srbija, januar mi je već ugovoren, svadbe, Srpska Nova godina, vratno će biti kod Zorice Marković u Ognjištu, da, da. I isto večer će biti kod Ere u njegovom restoranu. Dakle, ponovo dva nastupa za večer. Kako znam i umem, moram. Ali sreće pa su oboje u tu istom negde, gradu, u istom da, gradu. U istom gradu. Pa dobro, negdje si se ispraksovala, je li tako? Pa što da. Što se takvih da. Stvari da. Tiče. I negdje adrenalin pretpostavljam da radi svoje, upravo to kad žuriš sa nastupa na nastup, to ti da onako neki zalet, jel da? Pa dobro, mislim, šta da radimo, samo bitno zdravlje. Da, ipak, to je najbitnije. Ipak su to hladni mjeseci, januar, da se ne razpone, to je najbitnije. Kaži mi, jel ti se dešavalo tokom nastupa nekad, nadaj Bože, da se povrediš možda nogu, da, uganeš ili nešto? Da, skoro neki dan uživo emisija, povredila sam se. Pala sam, ali bila je živa emisija, naravno sam ustala. Show must go on. Nastavila sam, sutradan sam imala jake bolove, znači u levoj nozi. Zatim, i ujedno sam se povredila, vjerojatno sam, pobacala sam po studiju sve ruže i sve sam i kitila sa ružama, da. A vjerojatno same ruže kao ruže peteljke sam vjerojatno se ubala i onda sam imala na par mjesta povrede. A dobro, sreće pa se to pretpostavljam ne dešava tako često. Jer negdje, sreća? Da, kad se tako nešto desi, onda... Bosa da sam nastupala u štiklama, u cipelama, baletankama, to ne bi bilo. Da, da. Ali dobro. A kaži mi, od čega to zavisi? Evo vidjeli smo recimo ovdje si nastupala u ovim cipelama za ples. Da, jel ti to negdje sama oceniš ili to ide kao deo kostima, pa uz neke kostime mora, uz neke ne mora? Pa u principu lepo izgleda kad je u štiklama, uh-huh. Ali pravi orientalni ples je bos. Bos. Moraš biti bos. Ima više tih nekih vrsta orientalnih plesova, ima egipatski, arapski. Indijski, arapski, turski, romski, čoček naš, vranjanski, mm-hmm. Ima više stilova, apsolutno. I koji je negdje tebi onako najdraži? Pa ja sam sve izmješala. Da, ti napraviš neki svoj stil, neki moj svoj stil. Pazar. Ja sam ovako stil. Moj stil, totalno, znači moj stil ne pripada ni jednom stilu, izmješano je svi stilova. Mm-hmm. Recimo koristim daire, to je vranjanski stil. Igram na prstima. To je egipatski stil i blago indijski stil. Obučena sam kao Turkinja, Srpkinja sam, da. Tako da ne znam, znači svašta po dobro, nešto. Dobro, i svakog si uzela ono što se tebi najviše da, dopada. Iz Indije sam uzela veo, indijski stil koristi veo, ronjanski koristi daire,
kažem, egipatski stil je na prstima da se pleše, bos na prstima, tako da... Kaži mi, koristiš, šta sve koristiš od rekvizita? Maramu, dajre? E, uglavnom to, to. Mačeve ne bi da koristim, imam mačeve, ali ne koristim i... Pa ja ne znam što bi publika, jer ja moje rekvizite dajem publici. Aha, ja ne znam da zamislim kad bi morala da im predam i mač. Da. Ja, ne, to ne znam. Ne, ne bi bilo baš pametno i bezbedno. I ovako uzmu dajre i udaraju jedne druge po glavama. Znači, sa mačevima onda... ne sme mačeve, ne smem. Mačevi ipak nije. Kaži mi, ovaj, da li u trbušnom plesu recimo postoje neka takmičenja i tako dalje? Postoje, ali se ja uopšte ne takmičim. Ne, ti si? Ne, ne želim, zato što recimo, to je lepo, recimo i postoje koncerti i postoje takmičenja, devojke idu, koje su recimo iz Beograda, iz Novog Sada, škole i nastupaju i takmiče se. Međutim, ja nemam vremena da se spremam za takmičenje uopšte, jer tu treba ipak vreme, sati, sati, dani, dani da bi se spremila za nastupe. Ja nemam vremena uopšte za to. Dobar, ti si jer imam žive vremena, nastupe već godinama i ne stižem apsolutno. Kaži mi, da li ti sama osmišljavaš svoje koreografije ili negde postoje negde neki... Intuitivno. Da, apsolutno. Znači, nijednu koreografiju ne ponovim dva puta istu, uz istu pesmu. Svaka je unikat. Svaka je unikat. Da, da. U datom momentu. Ali, znači, delujem istog momenta kako, recimo, sad, na primjer, kad su, recimo, živi nastupi na svadbama, rođendanima, restoranima, zavisi mnogo i od gosta. Ako, recimo, gosti ustanu, ja ne znam šta će oni da urade. Da li će onda klekne, da li će onda poželi da se popnem, recimo, na svadbi na sto, da... Ja to ne znam. Da. I u zavisnosti od reakcije publike, gostiju, tako ide i moj nastup. Ja nikad ne znam šta je nečiji, recimo, gest upravo sad će, koji će da bude. Da. I da li će tu biti ruže, da li neće. Nikad ne znam. Da li je kliza pod, da li su pločice, da li je tepih. Nikad ne znam. Da. Dok ne izađem. Znači, ja ne znam moj nastup kako će izgledati, dok se ne pojavim. Dobro, to onda mozak mora da radi prosto sto na sat. To je velika, apsolutno, trbušni ples je 10% trbušni ples moj je samo 10% plesa. Da. 90% su totalno neke druge. I kostim, i reakcija, mnogo radi, mora ti pamet raditi 200 na sat. Da. Moraš da znaš da li će gost pre nego što uradi nešto, da li će pokušati da uradi nešto. Da. Recimo, dešavaju se neka se desi neki pijan gost. Ti ne možeš, moraš da reaguješ. Upravo sam to i htjela da te pitam. Kako komunikaciju sa gostima? Pošto kako se odbraniš, na koji način ti možeš ostati fina, a opet... Da. Moram, recimo, dešavalo se da gost hoće da krene, evo sad uživa emisije, to kamere nisu snimile, ali da ne govorimo koja je sad emisija, pre neki dan. Uživo, gledali su milioni ljudi, jedan od gosti unutra, učesnika, je pokušao da flašu vode pospe po meni. To kamere nisu zabeležile, verovatno su oni toma skrenuli. Bila je uživa emisija. Da. Ja sam apsolutno lepo odreagovala i blago sam ga udarila po ruci. Da. Pogledala sam ga, nijednog momenta on je preko izvini, sklonio. Da, shvatio. A šta da nije to bilo? Da. Ceo narod bi gledao kako on poliva vodu po meni. To naravno meni ne ide u prilog, jer ja nisam taj tip. Dešava se, znači, kažem, ja moram da razmišljam o gostima, da ih odmah skeniram i da znam šta će da bude pre nego što bude i da sprečem. Znači, to nije, to ne može bilo ko. To se rodiš ili ne rodiš. Upravo, i to ti daje iskustvo. Ovo iskustvo nisam imala na početku, pre 14-15 godina. To je to. Koliko ti je trebalo vremena da negde, da kreneš da se osjećaš, hajde da kažem, kao riba u vodi u takvim nekim situacijama? Pa. 8 godina. 8 godina. Jel postoji neki tek prelomni, 8 godina. Prelomni događaj negde ili... Ne znam, znači jednostavno 8 godina je trebalo. Da. 100 puta sam htjela da ostavim moj posao, da ga napustim. Do 8. godine je bilo ispod nula. Minus. Sve u životu što sam i nastupe radila, znači, bila je turbulencija, ali, kažem, sve to bilo minus. Da. Tek posle 8. godine je krenulo. Trebalo je izdržati tih 8 godina. Jeste. Izboriti se. Zato se i naša emisija zove Kroz trnje do zvezda i ja sam i na samom početku rekla u prvoj emisiji da je svaki put do zvezda ako je pravi trnovit. Pa to je upravo to trnje po kojem si ti gazila da bi došla do ovde. Da, dobro, ja kažem, za šalu sebi, kažem,
Ja sam ona mala zvezda, pored Danice što stoji. Jasne. U šali kažem, ona zvezda što stoji pored Danice, to sam ja. Mm-hmm. Oni kažu, pa nije to zvezda, to je satelit. Rekao, dobro, ja sam satelit. Onda neka bude, onda neka bude. Evo, dragi moji, sada ćemo ponovo pogledati još jedan tvoj nastup. Dobro. Pa evo, devojke, možete da se spremite, možda da stanete ispred ogledala, pa da probate i neki pokret da skinete, ili tako, da oponašate, zašto da ne. U naredna 3-4 minuta, Sandra Aqua igra za vas, pa se onda vraćamo u studio. Da, evo nas ponovo u studiju, dragi moji, bila je to još jedna tačka, plesna tačka, Sandre Aqua, 011-3161-209 je naš broj telefona, pa pozovite nas, slobodno recite nam kako vam se to dopada. Astro Centar, još jednom ponovit ću brojeve telefona, Srbija 8338, Crna Gora 14654, Bosna i Hercegovina 091-81-44-00, Hrvatska 845-845 i Makedonija 14722, Savet Razmak, datum rođenja, Razmak, konkretno pitanje za astrologe. Veruješ li ti u astrologiju? Pa, verovatno nešto postoji u zvezdama, sigurno da. Ja verujem da je nešto zapisano. Uh-huh. E sad, lično svog astrologa nemam, ali verujem da postoji. Kažu da je čovjek sam graditelj svoje sudbine, ali istovremeno smatram da i postoji ta sudbina. Evo, mi smo imali prilike da u ovoj našoj emisiji Kroz trnje do zvezda ugostimo i neka zaista eminentna astrologija, prosto velika, velika imena kada je astrologija u pitanju i kada je u pitanju, jel tako, tumačenje tih nekih zvezdanih zapisa, ajde da ih tako nazovemo. I baš konkretno kod mene u gostima je astrolog rekao da je 50% onoga što je negde zapisano, da tako kažemo, a 50% je neka naša lična stvar, prosto koliko ćemo neke svoje kapacitete iskoristiti i koliko ćemo pustiti da nam neki talenti odu niz vodu. Naravno. Ili opet sa druge strane, koliko ćemo znati da ih iskoristimo na najbolji mogući način. Kaži mi, u zadnjih nekoliko dana, u zadnjih nekoliko godina aktualni su sve više ovde kod nas i reality programi, pa jesi li možda nekad razmišljala, da li vidiš sebe, ne ovako da nastupaš u njima, da dođeš, to si da. Već radila, to znamo, jel tako, nego baš da budeš učesnik, da se takmičiš. Pa zvali su me, bili za jedan, više puta, ali ja sam odbila. Iz kog razloga? Pa ne znam, znači ne znam da li bi se snašla, drugo, ne znam, nisam nikad, ja sam ušla u realitija, bila pola sata, 45 minuta i izašla ali kao gost. Da. E sad, da li bi bilo unutra, ne znam, zaista, ipak je to drugi svet, ne znam da li bi se snašla uopšte, a s druge strane, svi u mojoj okolini, uđi, ne, ja ipak ne bi, ne znam. Drugačije je to ipak, kažem, i svet, drugačije je to atmosfera. A s druge strane, sigurno bi se tražili da non stop im igram. Da, garant, da. 100%. ti bi tamo onda onako baš radila. Jer me 80% u svim realitijima, uh-huh. Znači koji i recimo i Farma i Parovi, znaju me. Znači da, znaju me. Da. Ja sam recimo kad sam ušla jedan od njih, pre neki dan, znači pre nego što sam počela da igram, već su krenuli svi da me ljube i grle, otkud ti? Pa dobro, ti si negde zaista iz sveta estrade, bez obzira na to što ne pevaš, a i pevaš, i to ćemo čuti, ali što profesionalno ne pevaš, tako, ali, tako da kažemo, ti si tu prisutna na nastupima, prosto u tim krugovima ljudi se krećeš negde i jesi deo svega toga, pa nije ni čudo što... Tako oko mene su uvek ili novinari, ili pevači, muzičari, poznati, nepoznati, jeste. Tako je. Recimo, dešavalo se da budem na slavi, da nastupam na slavi Svete petke, uh-huh. I recimo jedan od gostiju bude Zdravko Čolić. To je privatno slavlje bilo, da. Privatna slava, ali ja sam nastupala, verovali ne, ja sam znači na kući nastupala na slavi i popela sam se na sto. Znači, da. Recimo, to su neke stvari koje recimo kamera nije bila da zabeleži, da. Jer je to ipak privatno slavlje. Da. Zdravko Čolić je pevao bez mikrofona, Čajurije Šukarije, udaro je moje daire, muzikanti su nas pratili, gosti su bili presrećni, a ja sam plesala. To je meni lično jedan od najlepših nastupa, ali recimo kažem, takve stvari ne zabeleži kamera. Da.
to su i dobro, momenti. Dobro ostanu, naravno, stvari nezabeležene, da, i da. To su ti trenutci. I recimo, ja kažem, znam, ja to recimo, Zdravko Čolić, znači moj nastup završavam, poklanjam se, na stolu poklanjam se, Zdravko uzima moju ruku, ljubi. Znači, zna me, veliki broj ljudi me zna, ali ja sam i dalje nekako tu neka mala zvezda. Kaži mi, da li ti to negdje prija? Jel težiš ka tome da tako ostane, da bi mogla neki svoj život privatni da sačuvaš u što većoj meri, da, ili opet težiš ka tome da za koju godinu zaista postaneš onako? Pa dobro, zavisi, recimo pre neki dan sam, više ne mogu ni da odem u prodavnicu da me ne prepoznaju. Apsolutno, neverovatno. Pre neki dan doktori me sreću na ulici, svi se okreću, ja izađem kao normalna devojka, obično devojka, izađem kao Sandra, da. Ne kao Sandra Aqua, da. Međutim, ne, više ne može, jedno da stavim periku, jedno s perikom da izađem. Jer imaš možda ambicije da promeniš boju kose? Ne, ali sam skoro stavila plavu periku. Jes, i kako si zadovoljna? Pa bila sam kao bela ciganka, prava. Bela ciganka. Da. I ona pesma, plava ciganka. Jeste. Da, dobro. Možda ćemo i tu pesmu poslušati ako budemo imali vremena. Dosta materijala smo pripremili da prikažemo dragim gledalcima, pa onda smo malo i sa vremenom sad, ajde da kažem, u frci. Nama je tako lepo da treba emisija da traje 2 sata. Jeste, upravo smo o tome razgovarali dok ste vi gledali Sandru kako pleše, kako nam vreme ovako leti, kafu ne stižemo da pijemo od razgovora. Nema šanse. Ali dobro, bitno da tu ima jako, jako puno tema za razgovor i zaista nestane sve negde u tih sat vremena. Ali dolazit ćeš ti nama često ovdje u gosti, jel tako? Koliko traje turneja naredna? Sada što ideš u Švedsku? Pa meni je turneja bila i do sada. Aha. Ja ne, recimo, ko mene je retko, zadobijem recimo dan slobodni. Naprimjer, traje 3 dana, pa 4. bude slobodan. 5. mislim da mi je slobodan, ali ne. 5. me zovu i ideš. Tako da, da. Svaki dan je turneja. Eto, pa dobro, bitno onda da se radi. Viš kako ljudi kukaju da nemaju posla, da ovo, da ono. Ti misliš da su to prazne priče, da neće samo da rade? Ili... Recimo u Srbiji, mislite, ili uopšte? U Srbiji. Pričale smo i na tu preko koleginice, neke neće jednostavno da... Inače, u zemljama Evropske unije ljudi strepe. Pogotovo kad je nastala evropska ova finansijska kriza. Da. Znači, to se osjeća se to i u Evropi, ne samo kod nas. Apsolutno. Onda smo mi narod koji voli mnogo da kuka. Mi smo možda, navikli na to, samo što je pitanje da li hoće čovjek da radi ili ne. Uh-huh. Posla ima, da. Možda ne jedna branša, 2, 3, 4, nebitno, da. Ali posla ima ako hoće da radi. Da li postoji neki posao, neko zanimanje, da iz nekog razloga prestaneš dobrovoljno ili ne, da se baviš trbušnim plesom? Ovim da li postoji nešto što... Pa da, kad budem bila trudna, da. Tad, tad. Jel ti imaš nešto da nam najaviš ili... To se ne najavlja, to dobro. O tom potom. O tom potom. Tad ne mogu, naravno, tad ne mogu, inače da mogu i tad bi, da. Svakako. Nastupala bi. Mada je orientalni ples nastao pre hiljade godina unazad i pre nove ere, prvenstveno, to je najstariji ples koji je u stvari prvenstveno bio namenjen pripremama žena za porođaj. Znači, žene su do 9 mjeseci vežbale trbušni ples da bi lakše izneli plod. Da. Trbušni ples je u stvari namenjen porođaju žena. Kasnije je on uveden u hareme, pa su one plesale samo svojim dobrom mužima, kako bi rekla već. I kasnije, tek posle mnogo hiljada godina, je trebalo da trbušni ples bude javan kao što je danas. Mm-hmm. Znači, trbušni ples je star preko 5000 godina i namenjen je bio pripremama žena za porođaj. Znači, ja sam, kad sam držala školu plesa, meni su dolazile trudnice. Mm-hmm. Trudnice čak pred sam porođaj. I vidite tačno kako rade i vežbaju, iako je bebica već u stomaku i pred žena sutra dan otišla se porodi. To je namenjeno trbušnim porođaju, priprema žene, znači. To je stvar disanja, to ljudi ne znaju. To je negde disanje najbitnije. Hajde, otkri nam neke tajne. Širenje dijafragme. Širenje dijafragme, recimo Shakira zato recimo dobro i peva i dobro pleše trbušni ples, jer dosta vežba. Pevačice, u pravilu, svaka naša bi trebala da vežba trbušni ples, da bi širila dijafragmu. Dijafragmu širi, ali naravno morala bi da radi ležeći vežbe. Eto. Eto jedan savjet za koleginice koje možda tek počinju da pevaju. Pevačice sve
trbušni ples. Evo, redali. Možemo da pogledamo tebe par minuta ulozi pevačice. Može. Evo, ovo je jedan snimak, pa da čuju ljudi kako pevaš. Može. Evo, u narednim minutima. Evo, ovo je bilo onako kratko, strofa, refren, kažu nam iz režije da nemamo baš još puno vremena. Biće prilike. Da, no. Biće prilike, jel možda imaš u planu da snimiš neku pesmu? Nemam pojma. Ako ja nisam planirala ni ovo. Da. Znači, apsolutno nisam planirala ples. Ja sam planirala nešto sasvim 55, ja sam htjela da završim fakultet, da završim za dizajnera, da kreiram garderobu, da usavršim slikanje, pošto i slikam privatno, radim slike. Kakav ples, mi na kraj pameti. Međutim, ja stvarno ne znam šta mi sutra nosi, da. Dan, šta noć, apsolutno. Tako da jesam do sada imala ponude da snimim pesme, nudili su mi neki kompozitori tekstove pesama. Ja sam to sve odbila u trušalu, neko gde ja, ali ne znam. Dobro, lepo pevaš, evo, imali smo prilike da čujemo. Ovo je bio izbor za mis, ja sam nastupila na ovom izboru za mis u kostimu i kad sam se presvukla, sela sa prijateljima i za njihovu dušu sam otpevala ovu pesmu Bola sam volela i poslednje sam otpevala pesmu Beograd, ali snimak nema. Dobro, kaži mi, inače ti se pojavljaš i u nekim spotovima i to je negde deo tvog posla, da. Je tako? Konkretno da. Mislim na spot Acka Nezirovića. Kod Acka Nezirovića, pre tačno godinu dana sam snimala i kod Goge Sekulić spot, Dejan Milićević je režirao. Zatim, pojavila sam se i u filmu, nisam ni znala, ja ni ne znam, mene stavljaju u filmu, ja to ne znam, niko me ne obaveštava. U filmu Guča, znači stoji, kod Markovića što su snimili, stoji jedan deo gde ja sam zaustavila ulicu, plesala sam u farmericama, u majici, farmericama, znači ne u kostimu. Ko zna i bez kostima. Da, i zaustavila sam ulicu i za mene su bili Arizona trubači i taj deo je isečen. Eto, nisam ni znala, ja sam gledala, tako je, i privatan snimak su stavili u film Guče. Ja nisam ni znala. Ali ti si inače tradicionalno, već 15 godina se pojavljaš Guči i... To je obavezno, može Guče bez Sandre. Eto. A sad je otkoro i Miroslav Ilić. I on je postao negde zaštitno lice. Složit ćeš se da je tamo atmosfera nekako posebna i da se ta Guča zaista ni sa čim ne može uporediti. Jeste, to je ipak naš srpski brend. Znači, nevjerojatno je kako jedan trubač pre mnogo, mnogo godina je u svoje rodno mesto, u svoje rodno selo napravio veliki brend. Da. Znači, to je nešto što... po tome smo mi poznati. Upravo, negdje naša lična karta i naš neki simbol. Jeste. Muzički festivali, pa lepo što nas ljudi znaju po muzici, tu je Guča, tu je Exit. Veseo narod, mi smo veseo narod, apsolutno. I znači, Guča i Leskovačka Raštiljata. Jeste. Ove godine je bio prodata rekordna kilaža mesa upravo na... Ne znam da li znaš tako podatak. Ja meso ne vidim, ja non stop igram. Jel da? Od jutra do sutra se tamo nastupa, da. Dobro. Evo, sada možemo i da pogledamo spot koji smo pomenuli. Acko Nezirović, pesma Hawaii, Dubai. Za vas u narednim minutima. Mi
ovde se podigla temperatura u studiju i od pesme i od plese i od svega sata. Tako čast. Je. Predivanje spot i naravno dobra pesma. Da. Uz dobru pesmu onda pretpostavljam. Hawaii, Dubai. Jeste. I kostim iz Dubaija, je li tako? Jeste. Eto, yes. Tako se pogodilo. Kaži mi, Sandra, evo, za sam kraj, onako, u dve, tri rečenice, koji su neki tvoji planovi za dalje što se karijere tiče? Nastupi. I to je to. Samo da se radi. I šiju se dva nova kostima. Jedan je u stilu grčkom, belo sa zlatom. Uh-huh. Ne pravim zlatom, ali dobra imitacija zlata. Grčki stil. A drugi je, pošto na vratni planiram da idem i za Grčku, u Atinu, pa ću tamo da budem, prezentujem našu zemlju i da nastupam, a drugi je se u boji zlata. Lepo. Idemo na žuto, na zlato. Samo da se sija. Samo da se sije, da. Jeste. Dobro, hvala ti puno na gostovanju. Hvala i vama. Kažem ti, nadam se da ćemo se još družiti, pa da ćeš imati prilike i nešto da nam odigraš. Može. U nekoj narednoj emisiji, kad se budemo malo bolje dogovorili oko toga. Dragi moji, što da vam kažem, hvala vam što ste i danas pili popodnevnu kafu uz nas. Sutra sa vama moj kolega Slobodan, vi i ja se vidimo ponovo u petak, neki novi gosti, neke nove teme. Ostanite uz kanal televizije Doga Plus. Doviđenja. Doviđenja.